Zašto nikad u životu? Pa to je bila neka interna fora u ekipi. Da, za sve smo pričali kao nikad u životu. Ma, nikad u životu. Nikad neću da radim u životu. Da. I kao, imali neki nastup. I ušlo nam je u stalni I sad, govor. pita nas onaj voditelj kako da vas najavimo. Sad mi lupamo imena, i ne znam ko je rekao, Crni Gavrani. Gavrani. Kao, ma nikad u životu. Ma, nikad u životu. Nikad u životu. To je to. Čekaj, zato za ono kao nikad ne reci nikad. Nikad u životu. Nikad u životu. Okej, a ajmo kao, za šta ste se pričali da nećete nikad u životu da uradite, pa ste ipak u životu uradili? Šta ja znam? Za sve što sam rekao nikad u životu nisam radio. Ja sam možda i odstupao malo, vrate, od toga, ali neke stvari sam i uradio. Ne znam. Što se tiče muzike, konkretno sve što sam hteo, to sam i uradio. Ne znam, recimo, da krenem da snimam trap jednog dana, pošto sam kao klinac baš sam bio underground, to je to, tvrde matrice, satanizam i to. Ne znam, posle toga sam zavolao neki, raširio sam vidike, recimo. Okej, koliko smatrate da je forum bitan za vas, za probij, vaš probij? Forum? Forum. Jer za tebe se znalo po forumu? Po forumu, pa pazi, ja dolazim iz takve sredine gde nije bilo repera i ti si tu kao jedini koji nešto radi, nešto se cima, snimaš, želiš da shvatiš, želiš nešto novo. Tako sam ja, dobio sam internet nešto i otišao sam na taj Serbian Underground forum, tu sam kačio pesme, recimo. Pa bitan je, došao sam u kontakt sa nekim ljudima, čak sam stekao i neka prijateljstva na forumu. Nisam bio toliko i aktivan, ali eto, kačio sam stvari i ti neki audio betlovi su tad bili aktuelni. To je to. Koliko sad možda smatrate da forum fali? Znači, forum je ranije bilo neko mesto baš to, gde su mogli neki novi mladi bendovi da okače sebe, da pošalju, pa da neko komentariše. Danas je to komentarisanje malo drugačije potpuno. Koliko baš tako neko kanalisanje fali? Pa pazi, znaš, koliko je bilo i nekih debila na tom forumu, toliko je bilo i pametnih ljudi, znaš, koji su mogli da ti upute neki kvalitetan savet, ajde, u tom periodu kad počinješ da radiš rap. Bilo je tu ljudi, koji su znali šta rade. I mnogi reperi, evo, koji su danas poznati, su bili aktualni na forumu, pisali su postove isto. Znaš, nisu svi grbavi forumaši. Taj neki aktualni izraz za ljude koji su isplivali iz te priče. Ima tu nekih ljudi koji su stekli dobru reputaciju nakon tih foruma. Danas je sve to Facebook, taj i to ti je to. I sad, koliko je teško ljudima koji nisu iz BG-a, bave se naravno repom, da se probiju i da budu poznati u BG-u? Dobro pitanje, brate. Šta misliš? Šta znam, brate? S te strane... Ne znam, mi se držimo neke naše priče, brate, skroz drugačije. Malo kreativnije radimo rep. Mi smo u fazonu gangsta, utoke, pištolji i to. Pa ne, za Beograd što se tiče, pa... Isplivaće valjda jednog dana. To ili ako snimaš u provinciji negde, to će da bude, da prođe na lokalu, ili će da bude lokalni hit, ili će da se sluša 30 km dalje u susednom gradu. Mislim da je teže, iskreno, to je neko moje mišljenje. Mislim da je teže ljudima van Beograda da dođu do nekog publiciteta, da kažem. Definitivno. Ali na kraju nekako uvek ispliva kvalitet. Okej, nekad davno za centar kao hip-hopa van BG-a se smatrao Kruševac.
Kruševac. Ako bi sad birali kao grad koji bi se možda mogo reći da je van BG-a, ono da je centar, ne računali sad, znači gledamo taj južni od Beograda, koji bi to možda grad bio? Južni od Beograda, Niš ima baš kvalitetnu scenu. Po meni najkvalitetnije. Niš svakako. Šareno je to sve je to dobro tamo. Konkretno Niš, ajde da kažemo. Starije njuške, mlade njuške. Šta je Cerveza? Cerveza, pivo na španskom. Cerveza. Pivo na španskom i eto to, uzeli smo to ime, ajde da kažemo za taj mixtape predstojeći koji snimamo ja i on. Nismo hteli da se potpisamo kao nikad u životu jer nismo u punom sastavu, ali i dalje je to ta familija nikad u životu. Cerveza, eto, lepo nam je zvučalo u trenutku. Sad, koliko možda može da dođe ljudima do zbuna, baš to kao šta je Cerveza, šta je nikad u životu, pa onda i solo stvari, koliko to na kraju kraja može da nekog da zbuni? Pa vrlo malo, brate. Vrlo malo, ja mislim da... Šta je ne zbuni? Da, ako lepo obavestiš ljude šta je to, da ih obavestiš u materijalu, mislim da ne bi bilo problema. Konkretno, nikad u životu je pun sastav nas četvorica, koliko nas je bilo i koliko nas je. Ako snimamo samo ja i on, morali smo nešto drugo. Stavimo, eto, Cerveza. Sad za tebe baš pitanje, dosta ne učestvuješ na battleima. Sad, koliko je to, pre svega, bitno za tebe, kako, šta, otkud ti u toj priči, pre svega? Sasvim slučajno mogu ti reći, ne znam, prvi battle kada sam ugovorio, to je bilo Web. Veljko Blagojević mi je ponudio, ajde kao da odradimo battle, pošto je znao da sam ja imao kontakt sa pisanjem battlerima i sa punčevima tu još na forumu. I ono, kao, s kim bi mogao da radim, ja kao, on kaže, izabrao sam tebe, ono, kao, ajde. Ja bi odradio, rekao, što da ne, ajde malo. Izazov mi je uvek bio kao MC-u, battle rap. I hteo sam da ispuštujem sebe u tom nekom segmentu hip-hopa. Sad, da li misliš da samim tim, recimo, sada je činjenica da posle betlova, sad su betlovi postali ono nešto najgledanije kod nas. Da posle betla sigurno je mnogo ljudi, posle jednog betla mnogo ljudi čulo više, pre svega za tebe, pa samim tim počelo da vezuje i ekipu celu. Da li misliš da će betlovi u tom pogledu mogu da pomognu celo prvenstvo? Pa već i jesu, pazi, ljudi širom Balkana gledaju battle rap, to je krenulo kod nas i to je nešto što je na zapadu aktualno već godinama i kako mi kasnimo za zapadom uvek, čak i sad kako imaš sve mogućnosti da vidiš šta se radi tamo preko bare, opet kasnimo, ali to je nekako i stiglo na vreme kako sve ostalo kasno, taj battle rap. Ljudi su skapirali to. Bez matrice, bez ičega, surova kapela, tako se to radi. Su tamošnji standardi. Sad kako možda mogu da kažem kao sad si neafirmisan je izrastu kao frontmana nikad u životu iz Cerveze? Tebe gledam. Kažem, da li mogu kažem sad da neafirmisan možda zatvarjujući tim rap battlima izrastao kao frontmana nikad u životu ekipi? Pa ne znam. Pa možda najviše isturam sebe u tom nekom pogledu. Možda eto i ti battlovi što sam krenuo to da radim, pa radim možda malo više sa strane ja. Inače sve je to nikad u životu je neka sasvim druga priča i po stilu koji radimo, ceo fazon je drugačiji od onog što radim ja solo. Tako da našao sam ja neki spoj između te dve oblasti. Najavili ste mixtape, album, šta pripremate, šta spremate, ajmo malo da se pozabavimo tim. Koliko pesama? To ne znam, oko 12. 12-13 pesama. Da.
Znači, to će biti skroz je drugačije, baš. Drugačije od fazona, slažeš se. Znači ima i repa, i trepa, i hausa. Da. House rap. Eksperimentisali smo malo i sa matricama, možda ću ja da radim jedno 50% matri. Sad tog albuma, tu sam malo, pokrenuo sam se ponovo kao beatmaker, gosti još neki ljudi. Drugačiji zvuk svakako, da kažemo, od nikad u životu. Da. E sad, ako ste snimali raznolik mixtape, to je uvijek super stvar, kad napraviš mixtape, onda izmiksaš razne fazone, vidiš na što će ljudi da se zalepe, pa kao, ajmo da ispravimo malo više tu priču. E sad, gde vidite vi sebe, šta mislite da će proći kod vas? Da li ta neka možda spreodnija, možda neki underground zvuk, možda baš neki house zvuk, trap zvuk, gde možda vidite sebe? Neka sredina, brate. Nakon možda mixtape? Pa, ima manje sprdnje, da kažemo, na Servesinom mixtape-u neće više biti tih nekih tematskih pesama. Tarzana, Čorbica i tako toga. Biće sigurno malo tvrđe u tom smislu. Biće i trepa, biće i svega, biće tvrđi album. Šareniji tematski. I ono, svašta može da se očekuje. Ne znam šta će. Dobre goste. To je da. Ok, znači, ali ono, na što vi već možda pikujete da ćete ljudi najviše se zavati, na koji fazu? Da postoji nešto na što pikujete, kao da će možda, ono, potrebno se nadaš, naravno, ne mogu sad kažem ovo ti favorit, ali ono, nadaš da će na to da se ljudi zavati. Pa ne znam, ima par stvari koji su spojite neke... Ma ljudi se lepe na komercijalu sam, to je to. Što se lepi? Šta je nama najbolje, ono, to je druga priča, ono što... Ok, ali ovako za kraj, neki nastupi, ili će ih biti, ili ih ima? Brate, u Kraljevu je sve mrtvo, što se tiče toga. Baš. Ne znam da li ima neki studij u Kraljevu sad, da radi. Bukvalno, možda ima, ono... Pa ne nastupamo. Pa slabo, život nas je tako rasporedio. Moj život nas je tako rasporedio, on je u Kraljevu, ja ovde studiram, radim, on radi u Kraljevu tamo i nismo toliko kompaktni sa vremenom za bilo šta, ali... Da smo zajedno ovde, možda bi se mi cimali kao organizatori ovde neko. Nešto možda bi više akcijali u tom smeru, ali biće nešto. Biće nešto istrigamo ćemo se. Mora malo hype da dignemo. Ok, samo za kraj, jer licitirate neki period za mixtape, kada će da bude? Pa računamo početak ove 2016. godine, kad se iskristališu neke stvari. Međutim, sve se to, mislim da je to svako ko radi, znači da svako negde intimno dolazi na te tačke. Meni je bilo recimo fascinantno kad sam vidio vašu saradnju, rekao, savršeno ste mi legli, toliko ste i slični kao MC-evi. I lično, odnosno, zašto ste mi slični? Obojica imate nelični live na...